Fortnite tu nije stalo do profesionalnih igrača. Fortnite je samo stalo do novih igrača i do jebenog novca. Znači, do toga im je stalo. Veliki pozdrav svim ljudima, moj Meluks, dobro došli u moj novi video. Današnji video ćemo da radimo opet reakciju i radit ćemo reakciju na stvari koje naštavio Fortnite. I sad želim pre nego što krenemo da vam kažem da se obavezno subscribe-ujte na kanal. Fali nam još tipa malo, tipa možda 50 subscribera, 54.000. Tako da lupite taj subscribe, idemo ka 54.000. Lupite like na ovom videu, otiđite na Instagram i lajkujte mi matersku sliku. Tako da svi trek na Instagram. Također ljudi, kao što se mogli da zaključite po naslovu, Fortnite propada. Znači, opet stvari koje štavaju Fortnite sam dašao ovaj video od strane LTD TV kanala, tako da evo subscribe-te ih i uključite i notifikacije i lajkujte im video. Uglavnom, naletao sam na ovaj video, tako da želim da ga pogledam i želim da dam neko svoje mišlje, da li se ja slažem s njima i stvari koje ja mislim da štavaju Fortnite. Uglavnom, Fortnite je sjeban u posljednje vreme, znači bukvalno ga ni ne igra, znači ono samo što snim video. Znači, šta se dešava, znači previše update-ova, previše stvari koje su toliko nepotrebne, dosta profesionalnih igrača quita. Tako da Fortnite zvanično propada. Sad znam da će biti toli hejtera koji će reći Luksi Fortnite propada. Gubite se, samo se gubite s ovog videa. Tako da, eto, znači ovdje sam pronašao ovaj video i kao što vidimo uz 4K je čak, ali gameplay mi se nešto ne sviđa, mutanje previše, tako da pogledat ćemo. Sad inače moj face cam je vjerovatno malo mutni zašto sam polomio telefon. Inače imate dole PayPal, tako da donirajte mi ukoliko želite mi pomognete da sačuvam telefon. Tako da, idemo sada da pogledamo ovaj video i da vidimo šta LTDTV ima da kaže. Tako da, hajmo pogledamo. Sve što vidite u ovom klipu je samo naše mišljenje. Ok, znači sve što vidimo u ovom klipu je samo njihovo mišljenje, tako je, znači svako ima pravo na svoje mišljenje. Ako oni misle da te stvari uništavaju Fortnite, oni misle. Znači nije da su oni u pravu, nego samo misle, tako da nemojte da budete oni ljudi koji će da hejtuju previše, tako da ajde vidimo šta će dalje kažu. Pa nemojte nas shvatiti pogrešno, mi mislimo da ove stvari upropašćavaju Fortnite. Ok, kao što kažu, znači oni samo misle da ove stvari upropašćavaju Fortnite, tako da, ok, kontamo vas, ajmo dalje. Ajde da krenemo. Ok, evo ga mali intro, malo stresa, ajde da krenemo da vidimo. Šta si prvo stavili? Pod brojem 5, trapovi. Trapovi, ovo, što to? Što mi mislimo o trapovima u igri? Da čujemo. Pa iskreno, za OG igrača su to pre OP stvari. Naime, ako znate da buildate, znate da trepate. To je istina, da. Sada, zašto mi mislimo da trapovi kvare Fortnite? Pa iskreno, trepovi su veoma OP u rukama starih igrača. Brate, kako to mislimo? Ljudi, me vi zezete. LTDTV, šta je ovo? Trepovi kvare, kako se zove, igricu. Dobro, to kažem, to je vaše mišljenje, ali moje mišljenje nije. Trepovi su odlični, znači, tu su za competitive igrače, znači za igrače koji su stvarno OG, koji žele da pokaže da drugi znaju. Normalno da će to da rade. Normalno. Neće sigurno da ubijaju nubače ovako, hoće malo da se oni zabavljaju. Omaga, ajmo dalje. Pa na primjer, novi igrači ili da tako primjer, kažemo nubovi. Ok, evo za nubove. Tek uče suštinu same igre, dok mu ne izleti neka baja koja igra samu okay, igru od druge ili treće sezone. Pa buraz, šta mi njima da radimo kad su nubovi? Šta da im radimo? Ne, znači ono, ako su već nubovi nek nauče, tako se učilo. Mene su isto trepovali svaki put kad sam igrao. Zatvori ga u kocku pa ga trepuje. Malo šale, a za šalu, na odmet, samo želimo da kažemo da su trepovi nebitan deo ove Battle Royale igre. Ovdje ste pogrešili. Ovdje ste pogrešili i ovdje se uopšte ne slažem sa vama. Trepovi su ono što čini ovu igricu. Tako da ovdje se ne slažem. Opet, ovo je vaše mišljenje, ovo je moje mišljenje. Od nekog drugog će da bude drugačije mišljenje, ali moje mišljenje da ovo uopšte ne kvari igrice, da trepovi, znači samo čine bolje, naravno to što se tiče nubova. Ljudi, nismo mi krivi što oni ne znaju da igraju, oni te kuče. Tako da oni će postati sve bolji i bolji. Idemo dalje. Znači, u koje idemo cilj dalje. Ostati poslednji. Mi mislimo da to treba biti rešeno i pošteno sa normalnim gadovima i skillom u samoj borbi. Opet, vaše mišljenje, vi to tako mislite, ja mislim drugačije. Trepovi su veoma bitan deo ove igre, ali opet, kao što sam rekao, vaše mišljenje i nemamo šta tu da se protivimo. Ok, zašto čutite ovo? Brojem 4. Aha, ok, evo ga. Playground i kreativ. Ljudi, vi meni iznenađujete, šta je ovo Playground i kreativ? What? Ajmo dalje. Po našem mišljenju, Playground okay, i kreativ vašem mišljenju su opet veoma dobro osmišljeni trening modovi. Naravno, to je, znači, slažem se s vama, Playground
i kako se zove, kreativi su veoma dobro osjećali, tu su za kompetitiv igrače, za igrače koji žele da treniraju, koji žele da postanu sve bolji i bolji, tako da ajde da vidimo. Ali što se tiče toga, tu ima i fatalna mana. Fatalna mana koja? Mišljenju. Da čujemo. Neko ko je dokon kući i može po ceo dan biti računarom, on provodi i do 8 sati u kreativu. Ti ljudi što provode do 8 sati u kreativu se zovu kompetitiv igrači ili vam ga tryharderi koji stvarno žele da budu najbolji za koji je napravljen taj kreativ, kako bi mogli to da rade, kao što je napravljen za sve ostali igrači koji žele da napreduju, ali ajde da vidimo šta će dalje da kažu. Playgroundu, ako bi naučio što bolji aim, edit i build, dok obični igrač, Cvikija, koji edit... Evo ga Cviki, brat moj, on je napravio logo, intro i sve, znači zapratite ga svi, brat moj. ...ove klipove, ili nekog novog igrača koji uđe u igru radi snimanja videa, druženja sa prijateljima ili čisto ubijanja dosade, on ima jed vremena, 2-3 sata, a to bi bilo uzalano u treningu, tako da bi omah išli i igrali sa prijateljima i naletali na nekog lika koji je zabijen u sobi već 10 sati i koji zna svaki, ali svaki način kako da vas pobedi. Oj, ovdje se opet ne slažem sa vama. Znači, kao što ste rekli, Cviki moj brat, znači, on što uđe da igra prijateljima 2-3 sata, to je sporiji način napredovanja, što uđe samo da igra 2-3 sata. On ne želi da napreduje brzo. Dok ovi igraš što je po 10 sati u Fortnite, kreativu ili playgroundu, on želi da napreduje brzo i želi da se vidi taj učinak što brži i brze. Zato je napravljen taj Fortnite i kreativ. Jeste da je to stara nevjerojatno neki po 10 sati sedi i onda dođe da se razbije, ali to je Battle Royale. Takmiči se ko je bolji. Ne možemo sad da uzmu da naprave samo tu lupan kao u CSGO Silver catch-eve i onda samo Silver catch-e da igraju. To ne bi bilo dobro. Bilo, znači, Battle Royale. Takmiči su oni koji je najbolji. Znači, najbolji će ostati. Tako da, eto, najbolji će ostati, taj najbolji koji ostane i onaj koji je igrao 10 sati, koji je vežbao i koji je buildo za to i nije uzaludno provoditi 10 sati. Tako da, ovdje se opet ne slažem, ali kao što sam rekao, to je vaše mišljenje, ovo je moje mišljenje, svako ima svoje mišljenje. Ukratko, naše mišljenje je da playground i kreativ nisu potrebni kao trening mape kako bi svi imali jednake šanse. Greška, znači, ne trebaju svi da imaju jednake šanse, to je poenta Battle Royale moda, znači, ne trebaju svi jednake šanse da imaju, znači, onaj koji je duže igrao Fortnite, koji je duže u Fortnite Battle Royale celom svetu, koji trenira svaki dan, on treba da ima veće šanse za pobedu, a ne ovi što su po 2-3 sata u igri, tako da, opet se ovdje ne slažem, ali ajmo dalje na nas tema. Ne imamo ko šta je sljedeće. Pod brojem 3. Broken weapons. Ovo sam čekao, da vidimo. Želimo da kažemo da Epic iznova i iznova ubacuje i izbacuje nova oružja. Da. Svaki put neko jebeno oružje. A za ovaj klip smo hteli da vam kažemo neko naše mišljenje o tome. Ajde vidimo. Naime, RPG ili Rocket Launcher su veoma okay, da vidimo. Pa iz tog razloga slažem Epic se. Smanje u jednom od update-ova verovatno... To je... Čak možda i jedan od najboljih update-ova. Istih, dok je opet damage ostao isti. Sada, ako bi našli RPG, vidio. Potrebno je da nađete zlatni vending. Da, evo ga, znači ako su našli RPG, trebamo da budemo zlatnom, vidimo samo zlatnom vendingu ili supply dropu. I kada bi u tom slučaju našli RPG, što se za win to game-a bi poraslo za 90%? Ne! Seriously, 90% bi poraslo, ovo nisam znao. Mi mislimo ovo nisam tako, znao. Iz razloga što Fortnite iz dana u dan postaje popularniji i dobija mnogo novih igrača. Da, a... to je zbog toga, znači Fortnite tu nije stalo do profesionalnih igrača. Fortnite je samo stalo do novih igrača i do jebenog novca, znači do toga im je stalo. Tako da, to ste upravo, znači ovo se slažem sa vama, njima nije bitno da li će neki OG igrač da lefta, njima je bitno da će doći novi koji će im dati a novac. A ovi OG-evi i ostali koji igraju par sezonu dve znaju kako buildati i to je već apsurdna razlika u kojoj ćemo kasnije pričati u nastavku klipa. Tako je, braćo. Odmah sad otiđite dole i svi, idite na njihov kanal, lupite im like, lupite im subscribe, ovo se slažem sa njima. Dovoljno da znate ovo se slažem sa njima. RPG mi spaliti ispod lika koji je na zemlji i taj damage će uništiti samu građevinu od strane protivnika koji pokušava preživjeti. Zato što je RPG pre-OP i koriste ga samo oni OG tryharderi nego obični igrači. To je to. Bravo, majstori. Ovo sam čekao. Vidimo šta je sljedeće na listi. Pod brojem 2. Konstantno veliki update-ovi. Dobri! Konstantno veliki update-ovi. Tako je. Ovo sad video mi se sviđa sve više i više. Stalno update-ovi neki ta nešto ubacuju, a bukvalno ne valja, da ne kažem čemu. Njihova veličina je poprilično bizarna za količinu promjenih stvari u samoj igri. Naprimjer, pa našem Svikiju, Fortnite izlazi 49 GB. Ali kada ga je izbrisao i ponovo instalirao, video je da Fortnite zapravo zauzima samo 19 GB. Što želimo reći s ovim?
Šta? Želimo da kažemo da Fortnite update-ovi su bizarno veliki za malu količinu same promjene u igri. Shvatamo da Epic želi da poboljša Fortnite. Čega čemu? I sve bi bilo u redu da takvi update-ovi nisu toliko česti i po tim mislimo 1 do 3 GB na svake 2-3 nedelje. I nadamo se da nas razumete. Pa da, to je na svake 2-3 nedelje su dobri update-ovi, nekad se da budu jako loši, ali nama, preveliki su failovi. Samo naše mišljenje i na vama tako je samo vaše mišljenje. Isto kao i mi. Tako je, znači samo njihovo mišljenje, ljudi moji. Okej, neko mi komentare sa video, what the fuck. I konačno, nemo što ima sad. Pod brojem 1, najveći problem u Fortniteu. Ranking sistem. Izaći iz ovih, da. Ranking sistem nije problem u Fortniteu, opet sam to, znači ne slažem se samo sa vama za ovim. Inače ovo nije nikakav hate, ovo je samo moje mišljenje. Znači lupite im subscribe, lupite im like, podsjeti ih dole, oni su moji prijatelji, inače malo sam se sprdo s ovim što kažem da nije istin tako to, međutim obavezno ih podsjetite dole. Uglavnom ljudi, ranking sistem nije problem, znači ranking sistem je dobar u stvari, znači kao što sam rekao, ovo je Battle Royale i tu ne treba da ima sad, šta ja znam, neko podjednake šanse, nego svi, oni koji najviše trena treba da ima najviše šanse. Tako da, eto, to je samo moje mišljenje, to ono je bilo njihovo mišljenje, imate dole link kanala od njihovog, tako da subscribe-ajte se i ovdje da se tuširam zašto sam sad došao iz džima, a mi svi vidimo i peace out!